vam dan. Kanal Bakine kuhinje. Hoćete da se družite danas sa vašom bakom, da mi pravite društvo. Da čitamo nešto što se što kaže moja pokojna baka, nešto pametno. Znači da čitamo neke poučne, lepe priče i da naučimo nešto eto zaista poučno i da se držimo toga. Kako se borite? Baka i deka, nas evo, umesila sam hleb. Lagan kao ferce. Sljedeći koji bude mesila, obožavam. Recept sam pokazala milion puta. E sad sljedeći koji bude mesila, to će biti otprilike za jedno 4-5 dana. Ovo ćemo sad jesti, ja i deka ovaj hleb. Ja jako malo jedem hleba. Pokazat ću vam kako možete ostaviti kvasac. Znači ostaviti kvasac kad jednom zamesite, pa možete to koristiti bezbroj puta. Pa pratite bakin kanal i naučit ćete mnogo toga poučnog, ne samo u pričama, već i u kulinarstvu. A svi oni koji me prate, nadam se da sam mnogo toga pokazala i da su bogati mnogo više nego što jesu pre nego što su se družili sa bakom. Mnogi mi pišu i kažu nisu kuvali nikad do sad dok nisu naišli na moj kanal. Mnogima sam pomogla, mladima koji su se to skućili malo pa kreću sa time i onda samo ukucaju bakin kanal i evo pomoći. U tome i jeste bio glavni cilj kanala, znači pomoći mladim i mladim generacijama, naučiti ih, obučiti ih kuvanju, da ne kupujete ništa gotovo, već da spremite i da vam miriše cela kuća. E, idemo sad pročitati neku lepu pričicu. Evo sad smo nalazimo se na jednom sajtu. Sajt se zove bespomoćnopile.rs. Interesantan naziv, ali jako dobar sajt, ima svega i svačega. Ako me prati admin ovog sajta, fantastičan sajt, pa evo prve priče. Priča se zove Tri savjeta malog vrapca. Mudrost koju bi trebalo svako da pročita. Ej lovče, do sada si jeo samo ovce i još uvijek nisi sit, a ja težim koliko i tri dukata. Ako me pustiš, udjelit ću ti tri savjeta. Prvi je dok sam u tvojoj ruci, drugi kad budem na krovu nekog će tamo, a treći savjet ćeš dobiti samog stabla pored kuće. Slažem se, reče lovac i vrabac mu dade prvi savjet. Ako je nešto nemoguće, ne veruj nikom ko tvrdi suprotno. To je bio prvi savjet, znači ako je nešto nemoguće, ne veruj nikom ko tvrdi suprotno. Znači nešto je sad nemoguće uraditi, nemoj mu verovati, znam da je to nemoguće. Slažem se, lovac pusti vrapca, ovaj odlete na krov kuće i izrekne drugi savjet. Ne nerviraj se zbog stvari koje su prošle, živi za ovaj trenutak. Znači sve ono što nam je prošlo, ne može se povratiti, ne treba se nervirati zbog toga. Bilo je i prošlo. Živimo sad za ovaj dan, za ovaj trenutak. Onda vrabac nastavi. Progutao sam biser težak 10 dukata. Ako si ga pronašao, čak bi
i tvoja unučad bila bogata, reče vrabac. Lovac se rastuži, bi mu žao što je pustio vrabca, a onda vrabac nastavi. Zar ti nisam rekao da se ne nerviraš zbog prošle stvari, pogotovo zbog nečeg što je nemoguće? Stvarno si glup, kako ću ja progutati toliko težak biser kad težim samo 3 dukata? Znači onako, koliko je teška 3 dukata, toliko je vrabčić težak. Lovac pomalo opet dođe k sebi i upita vrabca za treći savjet. Vrabac će na to. Prva dva nisi koristio, zašto će ti onda treći? Te odlete kod ga krila. Kaže, davati savjete glupom i nerazumnom znači sejati seme u škrtu zemlju. Šta znači škrta zemlja? To je zemlja koja nije, u kojoj ništa ne rađa. Nema zakrpe koja će zakrpiti rupu gluposti i neznanja. Ti koji daješ savete, ne sej seme svoje mudrosti na zemlju neplodnu. Jako dobro rečeno. Znači, eto, to je bila jedna divna poučna priča. A sad da pročitamo još jednu poučnu priču. Ljudima činiš dobro, oni ti vraćaju loše. Ako ste takvi i ako se nađete među ovakvim ljudima i osobama, evo vam jedne dobre poučne priče. Baš je dobro, slušajte. A kaže, to se događa svima, ljudi zatvaraju oči pred našim dobrim delima. Oni proklinju svaki iskren napor koji ulože da bi pomogli nekome. Zašto se to događa? Ova mudra priča daje odgovor. Jednom davno, jedna je mlada devojka sva u suzama pokuca na vrata jednog starog mudraca i ispričala mu svoju priču. Ne znam kako ću nastaviti sa svojim životom, rekla je drhtim glasom. Cijelog mog života odnosila sam se prema ljudima onako kako sam htjela da se oni odnose prema meni. Bila sam poštena i iskrena. Otvorila sam svoje srce drugima. Sve sam ih pozvala unutar njega. Svaki put kad sam mogla, pokušala sam da činim dobro svima. Nisam očekivala ništa za uzvrat. Pomogla sam sa svima s čim sam mogla. Uistinu sam činila sve što sam mogla, a za uzvrat sam bila povređena i ismejana. Svi su me smejavali, povredili su me do kosti, uvredili su me, jednostavno sam umorna, molim vas, recite mi šta mogu da učinim. Slušajte šta je mudrac njoj rekao. Mudrac je strpljivo slušao, zatim savjetao devojku. Skini odeću, izađi na ulicu potpuno gola. Mirno je rekao starac. Izvini, ali ti si vjerojatno lud ili se šališ. Ako to učinim, mogu očekivati svašta od prolaznika. Svi će mi se smijeti, bit će to mučenje. Mudrac je iznenada ustao, otvorio vrata i stavio ogledalo na sto. Stidiš se da izađeš gola na ulicu, ali iz nekog razloga nije te bilo sramota da ogoliš svoju dušu pred svetom. Držiš je otvrtnom kao vrata. Pustaš sve unutra. Tvoja duša je ogledalo, zato možeš da vidiš svoj odraz u drugim ljudima. Njihove su duše zle i grešne, baš kao i ružne slike koje vidiš kada gledaju tvoju čistu dušu. Nemaju snage niti hrabrosti, a da priznaju da si bolje od njih i da oni treba da se promene. Šta da uradim? Kako mogu da promijenim tu situaciju u kojoj se nalazi? Pardon. Pogledaj, ovo je moj vrt. Već godinama ga zalivam i vodom, briga u ovom predivnom cvetu. Već godinama ga zalivam i vodim brigu u ovim predivnim cvetovima. Da ti kažem istinu, nikad nisam prisustvovao ni jednom cvetanju pupoljka. Sve što vidim su ti čudesni i procvjetni cvjetovi i njihovo zadivljujuće lepota i miris. Drago dete, oči od prirode, pogledaj ove predivne cvjetove i radi ono što oni čine. Pažljivo otvori srce ljudima da niko to ne primijeti. Otvori dušu dobrim ljudima.
Odmakni se od njih koji čupaju tvoje latice, bacaju ih na zemlju i gaze po njima. Korov, a ti nije ni do kolena. Stoga nemoj da pokušavaš da mu pomogneš. Sve što će ikada videti u tebi je samo njihov odraz. Da, zaista, zaista, fantastično. Fantastično. Da vidimo još samo jednu pričicu. Jedna priča, ali mislim da sam vam tu pričicu pročitala. Pa svi koji, ako je nisu čuli, vrh je zaista. Kaže, priča se zove, prestani više da se žališ i da kukaš. Ako te ova bučna priča ne pokrene, da nešto promeniš, ništa neće. Ovako. Jednog dana čovjek prolazio je pod neke kuće i ugledao staricu staricu u stolici za ljuljenje. Pored nje, u istoj stolici, ljuljao se starac, čitao novine, a između njih na pragu kuće. Ležao je pas i zavijao, kao da ga nešto boli. Prolazeći pored njih, čovjek se iznenadi i pitao pa se u sebi zašto pas tako žalosno zavija. Sljedećeg dana ponovo je prošao pred kuće i opet ugledao stari par u stolici za ljuljenje, a pas je ležao i cvilo. Zabrinuti čovjek obećao je sebi da ako i sutra ugleda ovog psa kako neprestano zavija, a upitat će starac čemu se radi. Treći dan na svoje iznenađenje ugledaju istu sliku. Starica se ljulja, starica je čitao novine, a pas na istom mjestu žalosno je zavijao. Više nije mogao da izdrži. Oprostite, gospođo, obratio se starici, šta se desilo tom vašem psu? Sa njim? On leži na ekseru. Iznenađeni čovjek upita. Ako pas leži na ekseru, ako ga to boli, zašto jednostavno ne ustane? Starica se nasmjela i rekla prijatnim, nežnim glasom. Znači, dragi moj, boli ga toliko da može da zavija, a ne toliko da bi se pomerio sa tog mjesta. Jeste. Fantastično, to sam pročitala i na sajtu opušteno.rs jednom kad sam čitala priče, sjećam se te priče, zaista je fantastična. Pa evo, znači to su bile divne priče sa sajta Besno pile. Ljubim vas, čuvajte mi se. Volim vas odavde do neba za zvezda i do našeg dragoga Boga. Bože, pomozi nam. Sad nam pomozi u najtežoj situaciji. Budi uz nas i pokaži nam pravi put.